Samo što za maraton vežbaš? Ne. Ne? Ne. Zašto? Ne trčim. Ja sam obećao sebi da će ove godine, ali... Što si sebe slagao? Sledeće ću, valjda. Ali znamo nekoga ko hoće, evo ga ovde iza kamera trenutno. Da. Znamo, znamo. Da. Priprema se i naš kolega Cvele, a ostalo je samo još 6 dana do Beogradskog maratona. Grupa rekreativaca iz glavnog grada sprema se mesecima, toliko je potrebno, za trčanje po beogradskom asfaltu, a juče ih je naša ekipa zatekla na Adi Cigandi. Lepše mu je ponekad, kaže, i na mokroj stazi, nego na daskama koje život znače. Glumac Siniša Ubović spreman je za premijeru na beogradskim ulicama 16. aprila. Ja sam nekada bio od onih koji sede na Adi i gledaju ove koji trče i kaže, Bože, šta je s ovim ljudima? A evo sada sam ja u toj grupi koja trče, a mene gledaju. Siniša pripada grupi ljubitelja trčanja koji su poslednji vikend pred 29. Beogradski maraton iskoristili da na Adi i Ciganliji još jednom provere vreme, zategnu pertle i mišiće i punim plućima zakorače u izazove koje nosi maraton. Pokušala sam par puta sama da trčim, ali ubrzo odustanem, ali ovako u klubu sa drugarima, puno ljudi zajedno i kad je teško nekako podržamo jedni i druge, pa kao nekako kao grupna aktivnost, mnogo zabavnije. Da bi trčanje bilo čisto zadovoljstvo, nikako rizična aktivnost, brinu se profesori fizičkog vaspitanja. Mi prvo testiramo ljude, znači damo im test tako da se oni veoma lepo rasporede u grupe, zajedno prolazite kroz neke faze, ja ne mogu, odustaću, ma nemoj, hajde ispuni. I na kraju onda zajedno istrčite tu trku, tako da se stvaraju mnogo velike prijateljstva, ovako i emotivna i poslovna prijateljstva i ljudi posle ostaju i prijatelji. Da li će Javier Sotomayor, promoter 29. Beogradskog maratona, upamtiti neko od ovih lica, saznaćemo za 6 dana. Ono što je i danas izvesno jeste da ni beogradskom asfaltu neće biti lako pod nogama entuzijasta, željnih da pomere sopstvene granice.